Dobar dan, gospodine Vučiniću. Da li je dobar ili kiša pada, ja ne mogu da odredim, ali kako stvari stoje, boga mi će se teže ići u kladionicu i ovo će biti najozbiljniji test za ovu vlast u posljednje vrijeme, kako će preživjeti napade kladioničara, kako im se zatvore kladionice u 8, odnosno da li će to povećati broj vakcinisanih i potražnju za COVID pasošima nakon toga da bi ljudi mogli na miru da sede u kladionicama ili bar da beže od žena, ne znam, ono, muževa da i tako dalje. Ja sam juče na ulici video i čak sam zvao nekog prijatelja da mi to komentariše, znači komunalni policajac u onom plavom odelu i piše mu na leđima komunalna policija. On ima, ne znam da li si video to nekad, on ima zakačen na svom dupetu onaj najveći pendrek koji ima jedan ono kakav ručicu sa strane. To sam prvi put video, ima ga skoro jedno 4,5 metra je taj pendrek. To nije onaj kao iz naših vremena što su brkati panduri nosili, nego neki ozbiljan, ja verovatno pretpostavljam za rasturanje demonstracija ili tako nešto. I onda se postavlja pitanje, a šta će to komunalnom policajcu? Ajde kad vidiš ove, znaš što rasturaju demonstracije, pa da imaju te pendreke, pa da ti je jasno. Ako su oni kao neki specijalne jedinice koje neke idu, pa u redu. Ali komunalni policajac, znači kome je praktično zadatak da nosi blokče i da naplaćuje kazne ljudima za koje je stavio paradajz na ulicu da prodaje, a nema dozvolu ili ne znam šta, da taj nosi onoliku pendrekčinu da se pazi onako blago slediš kad vidiš u neki pendrek, je sada bilo meni pitanje zašto. E onda sada kad sam vidio da se ove što ti reče, uvode sada propusnice i za moje omiljeno mesto, znači za kladionicu, onda to znači, na primjer, ja sad nadam šta to praktično znači, kad ja odem u moju kladionicu, onda će tamo da bude ona devojka ili onaj tip i sad on, dobar dan, ti mu prikažeš, pokažeš šta god hoćeš na onom, mogu da uzmem i mamin telefon, pošto se vakcinisala i da pokažem to i naravno neće sad da uzima telefon da ti gleda šta je to, samo te ovako mahne rukom. E onda ti tako sedneš u kladionicu, to je moja ovako, izvini, verzija, i onda posle pola sata ulaze tri komunalna policajca sa onim pendrecima okolo, ogromnim, i počnu jednog po jednog da proveravaju sad ozbiljno da li imaš ti taj COVID sertifikat ili ne. I ako se sad tu neko od prisutnih pobuni, ne daj Bože, i kaže šta je ovo, šta ti mene proveravaš, e, zato mu je onaj pendrek tamo potreban. Znači da sada ovog koji se buni mlatne i njih trojica da ga ovako izlemaju na podu i to bi dobro bilo i neko da snimi, da bude pokazna vežba za sve one koji hoće bez propusnice da ulaze u kladioniće. To je, na primjer, jedna mogućnost, ne kažem da se desi. Ali, ako je nama, vidim mnogima kad pričaju o COVID-u, stalno pominju ljudi Australiju kao primer gdje se to sve prvo uradilo, da se pokaže ostalima šta će da se desi. I Australija je prva gdje, ne znam, vidio si one scene kad uvate čoveka bez maske, ubere ga na pod i zgaze ga čizmom na glavu kao da je Al-Qaidin terorista. Isto tako. Ne znam da li si čuo, na primjer, tu priču da je u Australiji ti na ulici moraš da imaš masku, na ulici, ali ne moraš ako piješ, na primjer, u kafiću nešto. I onda su oni smislili da uzmeš onaj zaponeti kafu i da ideš i piješ. I onda, pazi, sad su napravili da se pandur zaustavi i proveri je li imaš kafu. Znaš, da nemaš praznu pa da ga zezaš da ideš. Zamisli dokle to ide. I sad, da li će to i nama da se desi u zemlji Srbiji, ja naivno mislim da neće. Jer ja naivno mislim da smo mi ipak narod koji ima taj neki ponos i neki inat i da nećemo da dozvolimo da nas tretiraju ko stoku. E, ja se nadam, ali možda i hoćemo, pazi. Možda i hoćemo, mnoge smo mi stvari ovde blamaže, mnoge doživele i sramote, kao na primjer da nam je Hrvatica i lezbejka glavna u državi, šta ćeš ako smo pristali to, da nama glavna ličnost premijer države bude Hrvatica i lezbejka,
onda zašto ne bi pristali i da nosimo ovaj žute rukave na kojima piše nisam vakcinisan. Ajde sad jedno značajno pitanje u vezi, znači konkretno u vezi tog protesta ispred Konove kuće. Konkretno pitanje za tebe, a ja mogu da ti se onda suprotstavim, da li ti misliš da je to spontano okupljanje 20-30 ljudi ili je to organizovala služba da bi posla iskoristila? A ne, namerno da je organizovano, gledaj. Vidi, aj sad ovako da budem, znači, ograđujem se... Ne, ja se potpuno slažem s tim, pazi da je to organizovano, da bi mogli da se da to eksploatišu posle ponovina. Ovdje, samo da te ispravim, nemoj da kažeš ovoga puta režimski mediji, zato što su ova Nova S ili ne znam koji, ova druga strana, oni su čak, ja mislim, gori vakceri nego ovi, razumeš. Oni su isto tu potpuno isti. Ti sad što se tiče ove situacije oko korone, tu se vrlo malo razlikuju ovi novo drugosrbijanski i Vučićevi mediji. Tu se slažu onako ko rođena braća. Ali a ja sam na primjer danas pročitao, naravno ti znaš kod ovih državnih da se tu pusti jedna vest koju svi objavljuju, znači iz centrale Suzana kaže ova vest, oni svi stave na naslovne strane. Danas je izašla vest da je neki izjavio tamo iz neke ambulante, ne onaj ustaša koji je na Karaburmi, šta je on tamo, neki glavni doktor, da, što je pozivao da se zmije ubijaju. Taj inače Hrvat, on je sad izjavio, to mu je sveže od jutros, pa pazi kao vest velika, jedan od obolelih je uzimao ovaj lek, kako se zove, na in van. E, kaže, on je taj lek uzimao. Pazi, to se stavlja kao vest. I onda je što kaže ovaj naš narod, nekad ja taj izraz ne koristim nikada, to je stvarno, kako bi se rekao, nekako provokacija naše inteligencije, kakve veze ima, šta on hoće da kaže, da je on sa tim lekom dobio virus. Šta je sad poenta te vesti? Apsolutno. Znači to je nas tako i samo iz te kratke vesti ja vidim kojom smo mi propagandi izloženi. Pre neki dan sam gledao nekog pametnijeg čoveka od mene koji je govorio uopšte o toj propagandi. I on je rekao da, primjer, u novijoj istoriji propaganda ti je postojala i u Rimu i u starom Egiptu, ali u novoj istoriji ona je krenula sa ruskom, sovjetskom revolucijom, gde su ovi imali moćnu propagandu, pa se onda nastavilo sa Hitlerom i Goebbelsom, pa onda sa ovima posle rata. Ali ovo što mi sad doživljavamo, ovo što nam se servira na televiziji i o svemu, to je jedno, ja ne znam, pazi, uvek se, meni je, evo juče je bila jedna vest, ali pre toga, ajde, izvini, malo se zbunio, meni je, na primjer, najkarakterističnija vest je bila da je cela naslovna strana jednog informera bila sa Đilasovom slikom. Pazi da neko ne pomisli da mi tog čoveka branimo, ako nas malo sluša zna da o njemu mislimo isto koji o ovome predsjedniku, ali pazi, velika slika je bila... To je poenta priče, tu razlike ne. Da, ali pazi... Firma, jedan drugog drže na vlasti. Drže braća. I sad pazi, njegova velika slika i naslov u informeru, ja sam ga zapamtio, kaže Đilas pravi vakcine koji od ljudi prave zombije. Pazi. To je bio naslov. I sada ti pomisliš ovako, koji je taj čovjek, koji je to pojedinac, koja je to ciljna grupa kome se obraća ovaj sa tim naslovom. Zamisli sad, neko će da pravi vakcine, prave samo najviši instituti. Pa sad, pazi, ovaj pravi vakcine koje prave ljudi zombi, šta to znači? Situvati na ulici, Đilas, pa ti da vakcinu, ti postaneš zombi. I onda shvataš da ono što je Hitler rekao, i on je imao jednu lepu rečenicu, on je imao jedan savjet pred svojim pred izbore o kako treba da se radi i kaže propaganda treba da je takva da dopre do najmanje inteligentnog pojedinca u grupi. I znači ovi prave tu propagandu za kretene, pazi. Kretene, za debile, debili su znači zvanično onaj kome je koeficijent inteligencije ispod 50. Znači za tako je namijenjeno ovo vakcina. Juče, ja sam
Ne znam da sam tebi poslao tu poruku, ali ajde, juče ako se bira biser godine, najgluplja izjava godine, ja sam pročito juče da je Čadež, pazi Čadež, predsjednik privredne komore, je li tako poznati topli vrat, da ne pričamo o tome, on je izjavio da je ova inicijativa otvorena na Balkan presudna, pazi, presudna za ekonomsku sudbinu Srbije. Pazi sad ovo, nama je presudno za ekonomsku Srbiju, budućnost Srbije, saradnja sa dve najsiromašnije evropske države u poluraspadu, Severna Makedonija i Albanija. Znači, ako s njima ne bi sad to napravili, mi bi propali. I opet se pitamo kome je ta izjava namenjena. Znači, namenjena je po meni onima, da ne vređam ljude, ali oni iz ruralnih oblasti koji ne znam šta rade i čitaju. Gde to prolazi? I ta ista propaganda namenjena za kretene je i ovo popio lek pa dobio koronu. A kako možda od leka dobiješ koronu, čoveče? Strašni. I onda, izvini, zaboravio sam taj izraz koji negde postoji, kaže vređanje inteligencije. Onda se ja stvarno nekad iznerviram, pazi, da li je moguće da nas tretiraju ko tolike budale. I opet, pazi, ja, što je najzanimljivije, ja ne spadam i neću sebe uopšte da stavim u one antivaksere, ali prva, da mnogo o tome ne diskutujem, ali ovo što ti ovi daju, to mnogo je lepše, Hrvati su rekli cjepivo ili cepivo, jer ovo nije vakcina. Znači, ovo što se prima, to nije vakcina, ono što je u klasičnom smislu vakcina. I drugo je, neko je komentarisao, pazi, ovi naši, ne znam da li znaš da će da bude možda gradonačelnica Beograda, danas sam to video u nekim novinama, ona šefovica one bolnice u Batajnici, koja je izjavila ovo je kao svemirski brod, i ona izjavljuje, pazi, da je 95% ljudi koji su zaraženi nisu primili vakcinu. E sad ti gledaj, u Nemačkoj je taj procenat 45%, u Engleskoj je 40%, u Hrvatskoj je 35%, a kod nas je 1%. Kako je to? Znači da smo mi Srbi genetski različiti od svih naroda na svetu. Znači, mi smo drugačiji od svih naroda na svetu. Drugo, oni izjavljuju da ni jedan čovek nije ovde umro od vakcine. U Nemačkoj je pre par meseci ih je bilo 2400, pre par meseci. I sad umiru Nemci, umiru Hrvati, umiru Mađari od vakcine, a kod nas nikoli. Ajde ti reci, ti si doktor, jer smo mi Srbi, imamo tu posebnu genetiku. Pa ne, mi imamo, kao i većina zemalja na planeti, imamo vlast koja nas tretira kao morone i jednostavno zaista moramo priznati da sada većina ljudi prihvata tu moronsku naraciju. Jedan dobar deo javnih radnika zato što su plaćeni, i ovih koji vam to pričaju, oni su plaćeni. Imate one idiote koji su škole, te ozbiljne škole, završili plaćanje, sa oce ostanulo sinu. Tako da imamo gomilu tih takozvanih stručnjaka koji zaista blage veze nemaju, koji ne bi mogli da vam kažu, ne znam, definiciju, na primjer, eto banalno, sterilizacije, dezinfekcije i tako dalje, što je ono što odvaja, ali tako kažu da je to je prelomna tačka kada počinje moderna medicina, kada se uvodi principi sterilizacije, pojmovi i principi sterilizacije i dezinfekcije. Znači, ja tvrdim da vam 95% ovi koji vam danas sole o ovim ozbiljnim temama, jednostavno, a koji su kupili te diplome ili su ih stekli, znači, erotskim radom, ne bi mogli da vam kažu tu najprostiju definiciju, jel? Znači, suština je u tome da prosto nismo mi moroni, niti smo mi genetski predodređeni, ali prosto nas prave na idiote i to vrlo uspešno. I šta da kažem, jednostavno moram da priznam da vidim, evo na primjer posle ove emisije Gorskog cara, gde on čovjek lepo objašnjava zašto je pogubno i štetno raditi bilo kakve proteste tog tipa, šetnje i tako dalje. Pojavljuje nam se, evo opet ova priča što smo malo pre pričali o tome kada ih prozivaju sa punim pravom
ove kriminalce stoji ispod prozora i viču i prozivaju ih. Međutim, to se sada spinuje i dovodi se na jedan totalno desetu temu koja, s kojom nema apsolutno nikakve veze. I pritom, ja bih sad voleo javno da pitam, evo ovdje da mi neku komentaru dole objasni, šta su to oni postigli? Znači, kada je uvedena COVID propusnica od 22 samo za restorane, je li tako? Posle ovoga, posle ove pobede, opet neka verovatno naša pobeda od 5-0, je li tako, gde su oni kao vikali njima ispod prozora, sad je uvedeno, znači, od 8 za restorane, za kladionice, za ne znam još neka mesta gde se ljudi skupljaju, pa će sada opet većina od ljudi reći, je, baš me briga, ja ne idem u kladionicu, ne idem u kafanu uveče, nemam para, pa dobro, super, ali sad će to da se obori, recimo, u prodavnice, dodaće, sledeći turi će dodati prodavnice, ali će spustiti vreme, recimo, do 5 ili do 3, pa će onda ljudi reći, je, pa baš me briga, kako se zove, ja ću kupiti sve do 3, i tako dalje, sve dok nas na kraju definitivno ne zatvore, jednostavno i ne prve potpuno robove kojima će kasnije u nekoj sledećoj fazi da iseku komunikacije i tako dalje i tako dalje. Znači, meni je samo nije jasno zašto ljudi ne prihvataju da jednostavno oduzimanje bilo kakve slobode, bez obzira da li ja, ti, Žika, Pera, Laza, ide u kafanu posle 10. To je nebitno. To je apsolutno nebitna stvar. Znači, sve je počelo sa onim, hajde, a to svi doživljavamo i na YouTube-u i na Face-u, kao neka pravila, tako da bismo u stilu nikog ne bi ugrožavali. Pa smo onda zbog neke manjine koja je bukvalno na 1-2% terorisali smo onu većinu od 90 i nešto posto. Pa sada zbog jednostavno neke bolesti od koje se umire 0,9% mi terorišemo sve, a ne obraćamo pažnju na tumore, na srčane bolesti, na zadesne smrti, na mnoge druge bolesti koje haraju, od kojih nam ljudi umiru masovno. Jel? Znači, jednostavno mi prihvatamo sve te gluposti koje nam se nameću i ja prosto ne mogu da kažem drugačije nego ono što stalno tvrdim, ljudi žele da budu robovi, ljudi žele da ne razmišljaju, ljudi žele da se od njih prave moroni, ljudi žele da njima vladaju neke socijalne i društvene mreže, ljudi to žele, kad želite, brate, slobodno, eto vam, nemoj posle se žalite, kad vam te vakcine su sada besplatne, uskoro će one da počne se naplaćuju, šta god vam to ne zaboravite, da vam je vlast rekla, da naša vlast je poznata po tome, ono što kažu da neće sigurno biti, to se obavezno desi, od toga struja neće poskupiti, pa za 7 dana poskupi, ili gorivo neće poskupiti, pa sad gledamo kako svaki dan divlja, tako nam je i premijerka jednom rekla da će vakcine biti potpuno besplatne i zašto će biti potpuno besplatna, naravno da neće. Onoga trenutka kada se pređe tih 60, 70, 80%, koliko sad furaju, onda će početi lepo naplata i to neće biti 15 dinara, budite svesni da će jedna vakcina košta $150. A vi razmislite gde ćete nalaziti 500 ili $600 godišnje da biste se vakcinisali, da biste samo mogli dobiti u prodavnicu, u banku ili na posao. Eto, tako da ne znam, mi nismo posebni, naravno da i kod nas ljudi umiru, naravno da se ljudi razboljevaju, ali prosto ja posle svega samo sam ubeđen u to da apsolutno ljudi žele da budu robovi, ljudima ovo odgovara, oni žele da se njima komanduju i oni žele prosto da ih neko kao, kako da kažem, kao ona stoka na legalu ili kao stoku stavlja da se prinese ujutru da jedeš nešto, ti si vezan, tu si, ne znam, ono dođe u muzute, i kako se zove, daju ti opet uveče da jedeš, kad dođe vreme vodite na klanje i prosto sve svinje idu na klanje, samo su poneke bile u žitu i to je to. Eto. Ja bih samo tu dodao nešto drugačije, ali to isto. Juče je, pazi, vest bila da ministarka Darija Kisić Tepavčević, jer se tako zove, da je ona, pazi sad ovo, ona je pozvala mlade ljude da se vakcinišu i rekla je vakcinacija je kao jedini lek i ona poziva mlade ljude. To je u redu, jel tako, kao ministarka, to treba da uradi, jel to tako treba. Ali, sada ti imaš troje dece, jel tako, koji su omladinci, da kažemo, i omladinke. Ja najmanje znam jedno, družim se iz nekih razloga sa tih mladih ljudi. Možeš samo da zamisliš, na primer, koji, kako bi ti rekao, koliko je uticaj na ova Kisić kod te omladine, koji oni autoritet imaju, koja ona ima autoritet kod omladine.
da li ti možeš da zamisliš jednog omladinca, pazi, mladog čoveka, koji je sada video da je Darija pozvala, pa onda rekao, e, idem da se vakcinišem, rekla je Darija. Da li ti misliš da od ovih 5 miliona, ajde da kažem od milion ili pola miliona ljudi, ja ne verujem da ima jedan od pola miliona koji će sada, eto, rekla je Darija, pa idem i ja. Znači, zamisli, ona preporučuje, ona koja je, pazi, jedan moralna nakaza šta je radila, šta je izjavljivala, pa ona je izjavila, izađite na izbore, virus je popustio. Koji pre popustio, nikad nije ni jačo, ni popušto, to su budalaštine netotalne, i dobila za nagradu, pazi, to mesto ministarsko, da bi mogla i rodbinu malo, da koji imaju firme, da ojačaju. I sad, ona kaže, ona preporučuje mladima, pazi, a to je ludilo jedno, stvarno, da pomisliš, stvarno, da li smo, stvarno živimo u jednom ludilu i da ćemo jedan dan da se probudimo u nekoj normalnoj zemlji, ili će ovo da ostane ovako večito. Šta da ti kažem? Pa ja mogu samo da dodam da ovo je otprilike negde možda i posljednja priča ovakva na tu temu, zato što, kao što vidimo, da se zakoni menjaju, uvodi se ponovo delik mišljenja i da jednostavno ne idemo ka ono što često pričaju, ka fašizoidizaciji društva, nažalost, idemo ka nacifikaciji društva. Ovo nije fašizam, da je fašizam ni pojada, čak bi živjeli dobro, ali jer je to fašistička ekonomija, najrazvijeniji oblik ekonomije. Uređeno društvo. Jeste, uređeno društvo. To je donekle bila Amerika, recimo, 70-ih, 80-ih godina, sad je to već uveliko, sad su oni to prevazišli, ide se ka, uveliko su, kaže se, policijska država, mada nije, to je najsličnije nacizmu. Tako da sad i cijela planeta klizi ka tome, znači evo sad već stižu neke slike logora iz Mađarske i filmovi kruže po internetu, ako to postoji u Mađarskoj, postoji u drugim zemljama sigurno takozvanog slobodnog i demokratskog sveta, znači jednostavno sve manje ćemo moći da pričamo slobodno, sve manje ćemo moći da izlazimo i budite svesni, vrlo brzo će se uvesti 24-časovne COVID propusnice, a ne za šta da kažem tom prilikom, znači to je prosto, vam se vezuju, svima nama se vezuju ruke i stavlja se obaveza da se, znači niko te ne tera fizički, ali jednostavno te teraju na taj način da ti prosto moraš da prihvatiš nešto što ne želiš iz raznih razloga, da li su to verski razlozi, da li su to neka lična ubeđenja, i jednostavno ćeš morati da bi mogu da živiš. S jedne strane, sa druge strane, zašto niko ne postavi pitanje? Sve ovo se rešava uredbama. Uredba nije zakon, uredba je predlog i predlozima, naravno. Niko od ministara, niko u vladi se ne potpisuje da naredi bilo šta od toga, nego se donose uredbe koje su, kako da kažemo, tako opšteg značaja. Jednostavno se ostavlja na tim nižim činovnicima da rade po svojoj slobodnoj volji. I onda imate, kada se pošalje preporuk, recimo Ministarstvo zdravlja, se neke stvari urade, to nije obavezno, onda imate direktore domova zdravlja koji su partijski službenici, jel? Obično birani iz redova najgore gološa u domu zdravlja, i koji da bi zadržali taj položaj i sve privilegije koje idu uz to, naravno da taj predlog oni jednostavno prihvataju kao ono sveto pismo i onda maltretiraju zaposlene, i zato imamo ove probleme koje imamo danas u zdravstvenim ustanovama. Zato vi sad imate situaciju da više skoro pa ni jedna hiruška intervencija ne može da se uradi, samo poneka i jako retke da se uradi u državnom sektoru, da se, znači sad je pravo vreme za, ne znam, privatne hirurgije, za privatne lekare, koji jednostavno negde skidaju kajmak se time što su državne ustanove potpuno paralisane zato što je neka budaletina to tako naredila. Ja bi na kraju da se izvinim čak malo slušalcima što
smo imali tako jednu temu koju smo eksploatisali do kraja, a to su vakcine, i eto da obećam da bar na sljedećem razgovoru ćemo da pokušamo o tome da ne pričamo, ali da kažem opet da je opravdanje, da je to stvarno jedna tema koja surovo dominira svim medijima i životima, i kad god, gdje god pogledaš, nekako posljedice toga su oko nas. Pa eto da opravdam što smo ovo vreme posvetili toj temi, ali ja se nadam da na budućim razgovorima, ajde bar to da jedno vreme preskočimo da pričamo o tome, jer imam utisak da i kod naroda i tu dolazi do nekog zasićenja, i kod mene i kod tebe, stalno to jedno isto pričamo, tu jednu istu situaciju, ali morali smo danas evo to da uradimo, jer je ipak ovo što si ti pričao, ja bih samo to dokazao. Ja sam se čak iznenadio kad sam to pročitao da je ministar zdravlja, gospodin Lončar, izjavio, a ovo sve što si ti pričao to potvrđuje, kao da su, kaže on, mi smo morali prvo da krenemo samo od 22 časa, da uvedemo propusnice, pa ćemo sad da idemo više i više. To je ovo što si ti rekao, on čovjek to potvrdio, budala. On je to potvrdio, znači ono je prvo bio samo mamac da krenemo, i sad će svake nedelje da nam dodaju šta je, prvo će da dodaju valjda bioskopa, pa će da dodaju pozorišta, pa će da dodaju, što ti kažeš, samoposluga od 12 sati, i da na kraju dođemo do 24 7 dana u nedelji. To je on, na kraju ćemo dotle da dođemo. Na kraju ćemo da dođemo da kad izađeš ispred svoje zgrade i kreneš tamo ka autobuskoj stanici, da te usput zaustavi komunalni policajac sa velikim pendrokom i tražiti tamo na parkingu ili u šumi da imaš COVID propust. I to ćemo da doživimo. Ne, naravno, nažalost, opet kažem, narod to se prihvata, jedini vid otpora su te neke šetnje u kojima oni smatraju da su nešto uradili, ne kapiraju da skoro sve te šetnje organizuje neko ko je blizak vlasti, ko je blizak određenim strukturama, da to zaista tako i služi. Mi smo imali čak u nekim emisijama drugih nekih kanala gde su kao navodili koje se kao domaći izdajnik, strani plaćenik, ja bi se usudio reći da je manje više svako na našoj sceni u određenom trenutku svesno ili nesvesno bio iskorišten za neke negativne aspekte, što naravno ne znači treba sve osuditi, nego samo hoću da kažem da treba pametno i treba dobro paziti jednostavno koga ljudi slede, i treba paziti da, opet ponavljamo, one ko vas zove na šetnju, ne idite na te glupave šetnje, ljudi, evo vam primjer ovo sa ovim gospodinom Konom i ovim drugim iz Niša, išli su tamo, vikali su im ispod prozora, i posle par dana samo vam se produžila i povećala zabrana. Znači, ništa niste postigli, a mislite da ste, ne znam, nekoga uplašili, i naravno, jednostavno dali ste materijal za još veće napade i za još veću demonizaciju prosto te dobre ideje borbe za slobodu. To je problem. Jer jednostavno... A dobro, pazi, ima nešto, izvini, samo da dodam. Sećaš se pre dve nedelje da onaj doktor je potpuno, sve što je rekao onaj doktor, sve je bio pravo. Na onom skupu što je bilo oko skupštine. Sve je čovjek bio pravo. I šta su oni izvedili? Samo ono što je govorio o blokadi receptora onih prvih par milimetara u nosu. Znači, svi to znaju, da postoje tamo neke dlačice, da postoje neke treplje i tako dalje, koje služe kao za odbranu, i koje su, znači, prve koje imaju udar kod tih respiratornih infekcija, i jasno je zašto je on to rekao, onome ko razmišlja i koji malo poznaje materiju, ali su one izvukli, ispinovali, i sad jednostavno kruži ta priča od tog čoveka koji je lepo i pošteno rekao ono što je istina, što mi svi znamo, koji smo morali da učimo te knjige, jednostavno napravili su ga na nekog idiota i ispredaju se, samo su izvadili taj deo, znači, u nosu. Zato kažem, obratite pažnju, jer ćete biti iskorišteni i učestvovat ćete u stvari na još većem porobljavanju ovoga naroda. To nije borba za slobodu. Borba za slobodu je nešto sasvim drugo, i sasvim konkretno to je promjena sistema. Sistem mora da se menja. Šetnjom i promjenom, ne znam, samo Vučića ili samo te navedene Ane Brnabić, nećemo postići ništa. Sistem se mora promeniti. Dobro, ali izvini, samo da dodam ja nešto na kraju. Ti si osudio na neki način ove demonstracije
ispred Konove i Tiodorovića kuće. Ja to osuđujem samo zato što je, ako već nešto imaš protiv tih svih sranja, tačno je neko rekao, znači idi pred parlament ili idu pred vladu, tamo je adresa, a ne ovim ljudima na privatnu adresu, to nije u redu, ni čak ni Vesiću da se dođe, niti bilo kom. Ako je, ako se ide, ne slažem se, naravno da treba, svi oni imaju imena i prezimena, ne, ne ispred vlade, ne, nego jednostavno, jel imate nešto protiv Kona, sačekajte ga da izađe i prosto ga okružite, ne dirajte ga. Samo fizički mu onemogućiti, znači bez da ga neko dira, vređa, bilo šta. E tu ti je najbanalniji primer kako to može da se reši. Fizički ga zarobi, pokaži mu jednostavno da nad popom ima pop. Znaš, ali samo da ti kažem šta, zašto ja mislim... Klikati i nazvati ga, ne znam, ono, i prozivati ga, ne znam, versku, rasnu, bilo koje osnovi, to je glupost. To jeste glupost, ali pazi, ima jednu malu, kažem ti, pozitivnu stranu. A to je ovaj nesrećni Kesić, gledao sam u poslednju emisiju u kojem on je imao blok gde je ismejavao, na najgori način ismejavao ove ljude, da kažem, ajde, upotrebim izraz antivakcinaše. I onda je našao, ne znam da si to gledao... Jedan ljud je borac za slobodu, to se namerno koristi, taj termin vakcin i antivakcin, to je glupo. Dobro, dobro, neki termin mora da koristim, ali pazi, onda su prikazali jednog mladog dečka, znači, Kesić se ismeva na tom čoveku, koji je bio na demonstracijama, i on ovako kaže, čak ga ja potpuno razumem, on kaže... borac za slobodu, on kaže, znate, kaže, meni je drago da dođem na ove demonstracije, jer kaže, kako sam u kući i gledam televiziju, ja pomislim da sam lud što ovako razmišljam, međutim, kad dođem ovde i kad vidim da ima ljudi, onda mi je bolje, jer vidim da ima ljudi, da nisam usamljen. To je on rekao, a oni su to shvatili kao neku sprdačinu sa klincom, eto, on misli da je lud, pa sad nije lud kad je došao među ove, ja je ovog malog potpuno razumem. I sad ja lično se bolje, na primjer, protiv sam toga da se vređa Kon i tako dalje, ali ono malo zadovoljstvo kad sam vidio to, sam pomislio, e, vidi, pa nisam ja jedini koji smatra da je taj Kon zločinac i da ima smrtne kazne, da ga treba obesiti na drvo. Nisam jedini, znači ima i drugih koji tako razmišljaju, pa mi je onda lakše. Da sam ja jedini koji smatra, pazi, ja preporučujem tvojim ljudima i našim slušalcima, ako imaju nekog čoveka iz Niša, ja imam troje četvora, pa da se raspita ko je taj Tiodorović, da vidiš ti kolike se repovi iza njega vuku, šta je radio zadnjih 10 godina, ko je to jedna ljiga od čoveka, kako je pošrljavo i rodbino i sve to, znači oni ga tamo svi znaju, Niš je, znaš šta, veliki grad, ali zna svako svako. I ovi koji su birali ove u stručni štab, nazovi ga tako, ko govnjivom otkom da su nalazili ikona i Tiodorovića i ovu, kako se zove, starletu, pa bilo je, bre, mi smo zemlja koja ipak, bez obzira na sve, ima veliki broj stručnjaka i u svim oblastima imamo i tih lekara odličnih i poznatih i u svetu i dokazanih, ali je bila po meni negativna selekcija, kako se uvek od nas događa, da govno izađe na površinu i da onaj najgori smrad je izašao na površinu, a oni najbolji ljudi koji najviše znaju, oni su gurnuti dole na dno da ih niko ne čuje. Jedna tragična, negativna selekcija koja je napravila ovo sranje koje ima. Koja je napravila ovo sranje koje ima. Pa upravo, ali uvek je bilo, poenta jeste velikog reseta i jeste u tome da je ovo jedna vrsta revolucije. I da se menja sistem. I sad prisustujemo promeni sistema na gore. Znači, u sistem koji imamo represivni već unazad stotinja godina, on se samo zateže sve više i više. I zato govorimo stalno. Treba menjati sistem, ne pojedince. Potpuno je sumanuto kakav bre Tiodorović, kakve gluposti, pa naravno su i oni kon, još uvek kad je počelo sve ovo bili, nije bila donešena oslobađajuća presuda za njih dvojicu, još su bili pod istragom još od onog svinjskog gripa 2009. godine. I te kad su ušli u ovu priču, onda su ovim izbrisali rekorde. Pa naravno... I podelili im odlikovanja, pa si podelili im odlikovanja. Imaju repove, pa pazi, ja ti opet govorim, niko čestit ne bi učestvovao u ponižavanju struke. U ponižavanju struke na takav način, da te neko zezdeći sa pričom o tome kako se zove da virus radi od 3 do 5.
Da, ne znam, respiratorna infekcija, kako se zove, ima procenat zaraženosti u zatvorenom prostoru 2%. To su budalaštine. To su potpune budalaštine. Neko se sprda i pljuje na ono što postoji hiljadama godina. Da, stani, ja mislim, gazi, ti si lekar, pa ja mogu da kažem jedno mišljenje ne lekara, znači običnog čoveka. Ja mislim, ako je ta istorija medicine krenula tamo iz stare Grčke pa do danas, je valjde koliko 2000 godina, ja mislim da je sad ova epidemija u istoriji medicine najveći udarac na medicinu, najveća blamaža i prvi put se pojavljuje neko nepoverenje prema medicini, uvek ajde postojalo kod jednog dela ljudi, ali ovo se sad uvećalo, ovo je sad jedna epidemija nepoverenja u svakog lekara koja je nastala, naravno da je to budalaština, da ti sad ne veruješ nikom, ali kad ovo gledaš, kad vidiš kako je ta doktorska struka generalno, ne kažem u svakom pojedincu, kako je generalno reagovala u svim državama sveta, ovo je najtužnija godina u istoriji medicine od kad je naišla. Tako ja gledam, kao ti si sad drugačije gledaš zato što si među njima, jel tako, ti si lekar, ali ja čovjek sa strane smatram za struku tvoju i ovih tvojih, ovo je najveća blamaža koja je ikad bila ova pandemija, i to ne samo kod nas, nego globalno u svetu. Ja moram jedno pitanje samo za kraj, evo već prisustujemo da danima kiša lije. Beograd, obzirom da su naši urbanisti i naš, kako se to zove, VD, gradonačelnika Vesta, ili kako ga već, ono, kako se već zove na TikToku. Sićve. E, bravo, vidiš ti. Jednostavno, oni su to tako dobro radili, ove kanalizacije, da je juče, sinoć i jutro s poplave po Beogradu. Jedno pitanje, da li se plašiš, možda evo kiša opet pada, da nas ne poplavi ovo kao 2014. godine, da jer ako nas s jedne strane korona, sa druge strane poplava, neće na dobro izgledati. Slušaj, ja moram da budem sebičan i da ti kažem, ja živim na Vračaru, da brdu i još na drugom statu. Pa vas tamo u ovim nižim predelima nek poplavi i idite i čancima i radite kako god znate. Jer po meni, znaš, šta god nas trefi od ovih Božijih kasni, mi smo zaslužili. Mi smo zaslužili. Nažalost, ja mislim ovo daleko bilo, ali ako postoji neka Božija kazna i ako Bog kažnjava daleko bilo nekoga za nešto, mi elemenata kao narod za tu kaznu sigurno imamo.